Čarobni jedrenjak nastavlja da krstari svetom. Priču o Nikoli Tesli, Maje Cvetković Sotirov moći će da čitaju i deca u američkim školama. Ono što je zanimljivo u vezi sa ovom knjigom jeste da se našla na listi jednog velikog projekta koji radi Teslina naučna fundacija USA, odnosno Sjedinjenih američkih država sa Franklinovim institutom iz Filadelfije i već sedam godina, možda i duže, oni implementiraju u američke škole, dakle, Uh, sve ono što je Tesla, Tesla misao, uh, Teslin rad, život, projekat se zove Introducing Tesla to American Schools. Dakle, čarobni jedrenak će je. biti u američkim školama. Tako je, da, i u svim Tesla klubovima širom Amerike, a uh, uskoro i na drugim kontinentima, kako se budu dakle, uh, Tesla klubovi interesovali za knjigu. Za knjigu je zainteresovana i jedna velika američka izdavačka kuća sa kojom su pregovori u toku. I ovo sada prvi put javno kažem. Pre neki dan, tačnije 27. Ovog mesec, uh, prošlog meseca je stigao mail od jedne velike američke izdavačke kuće, ja ne sam za sada ništa da pomenem, a, uh, ni kako se zove, nam se da ću biti stvarno u prilici da to obelodanim, u pregovorima smo uh, uh, neverovatna uh, da kažem ocena odnosno tekst uredničkog tima, njihov editor board kako oni to zovu o knjizi, otvaram mail uh, čitam šta piše kako je knjiga puna obrta neverovatna, divna, fantastična i da oni prihvataju knjigu, žele da je štampaju Prototip knjige na engleskom jeziku predstavljen je u Njujorku početkom godine tokom dodele nagrada Tesline naučne fondacije koju je autorka dobila za ovo delo. Knjigu je prevela Jelena Vitezović, a lekturu i korekturu radila je Kris Priket iz Vašingtona. Ovo delo je u eri kompjutera oduševilo mališane u Srbiji i regionu. Najmlađi su saznali više o Tesli uz nove književne junake poput Robo Vilana, kog je autorka osmislila kao spoj robotike i bića iz vilinskog sveta. Bavim se se uh, poprilično dečijom maštom, ulazim da kažem, u, u njihov svet i trudim se da sve to spojim na jedan inovativni, savremeni način i ponudim, ponudim im dobru priču. Jer znate, deca najbolje čini mi se ne razumeju priče recimo iz nekog rata. Prosto to im nije blisko ali razumeju hologram, razumeju kompjuter. Biće i nastavka priče o Nikoli Tesli, a autorka radi i na knjizi čija je tema Stari pirot i vreme kada su u gradu kao profesori radili čuveni pisci Stevan Sremac, Radoje Domanović, Jaša Prodanović i drugi.